Fudbalska polusezona je za nama. Fudbalski klub Radnički je, čini mi se, na nekom mestu koje, što se tiče rezultata, nije zadovoljavajuće, ali s obzirom kako je počela sezona, na kraju još ispalo i dobro. Naravno, ambicije Fudbalskog kluba Radnički, klub koji ima i tekako, čini mi se, dobru tradiciju, su velike i mi svakako želimo da budemo uspešan klub. Ovo kažem zato što pre svega imamo jako dobre preduslove. Ovde imamo više trenutnih terena, pored nas je zatvoreni bazen, sauna, teretana, znači idealni uslovi za rad pre svega mladih fudbalera. A ono što posebno hoćemo da istaknemo, to je da imamo i potpuno stabilnu finansijsku situaciju. Za razliku od mnogih klubova koji pre svega duguju Fudbalskom savezu ogromnu sumu novca, evo kažem, mi kao klub funkcionišemo, čini mi se, jako dobro i ja se nadam da ćemo u skladu s tim u prolećnom delu imati i mnogo bolje rezultate. Naravno, kad se završi polusezona, podvuče se crta, naprave se analize i mi smo se nekim fudbalerima zahvalili na saradnji. Sa nama, znači, više nisu, pre svega, ja ću sada, bar za sada reći, ovaj Ćirić, Grkajac, Emeke i Rnić. Verovatno će biti još nekih promena, ali evo, želeli smo da, bez obzira što prelazi rok, još uvijek nije tu i možda čak i daleko, želeli smo da na vreme krenemo sa pojačanjem ekipe, jer kao što sam rekao, rezultatski gledano naše biće su velike, odnosno ja stalno govorim, mi želimo svakog da pobedimo. Koliko će nam to protivnik u nekom trenutku dozvoliti, to je već drugo pitanje. Danas su sa nama dva mlada fudbalera i ja bih želeo da ih predstavim, znači nadam se pojačanje fudbalskog kluba Radnički. Filip Stojanovski, reprezentativac Makedonije do 21. godine, matični klub, fudbalski klub Vardar, i Željko Žarađanin, izdanak fudbalske škole Crvene zvezde, iz generacije sa Grujićem, Ivanovićem, Ristićem, sticajem okolnosti, eto, nije igrao za Zvezdu, ali ako ništa drugo, čini mi se da je fudbalski klub Radnički bio, ako ništa drugo, mnogim fudbalerima makar ovaj napravio tu sreću i bio srećan, i mnogi od njih su na kraju napravili jako dobre karijere. Znači, ovde u Pirotu se niko neće obogatiti ako govorimo o nekim fudbalskim uslovima, ali mislim da imaju odlične uslove za rad. Jesmo u fokusu i mnogih klubova i menadžera i svako onaj koji iskoristi ovde boravak u Pirotu, mislim da može da napravi dobru karijeru. Ja bih se samo još malo možda vratio na ekipu fudbalskog kluba Radnički iz zadnjeg kola koje smo odigrali. Mi smo u timu imali čak tri omladinca. Sve su to deca koja su prošla fudbalsku školu sa 18-19 godina, da vas podsjetim, Ivković, Mijalković, Filipović su postali standardni prvotimci. Ovdje imamo isto mlade fudbalere za koje mislimo će se jako dobro uklopiti u tu našu priču. Znači, želimo mladu i poletnu ekipu, imamo trenera Varana Lazarevića koji voli da radi sa mladim fudbalerima i ja mislim da ćemo u ovoj jednoj kombinaciji ovakvoj napraviti i dobre rezultate. Hoću samo još i da vam napomenem da smo u prošloj, odnosno ovoj polusezoni, imali mladog Kamenovića koji je debitovao za prvi tim sa 16 godina. Da se za njega već interesuju beogradski klubovi, pa i više od toga čak i evo, klubovi iz Italije ako hoćete. Znači, želimo da pravimo ovu priču gde ćemo imati mlade perspektivne fudbalere, gde će naravno klub imati od toga koristi, a gde će oni praviti i dobru karijeru, nadam se, reprezentativno. Ja bih toliko za sada, možda bi bilo dobro da čujemo ovde ove naše mlade fudbalere, a naravno vi možete postaviti pitanje pa ćemo odgovarati.